Da probate, vam odgovarate stolicu? Momo, naravno. A, pa da. Vidim ja da je to sad ovako stilski, moram i to da primetim. Ne znam koliko je to neozbiljno kada ste vi u pitanju, ali jedan rock and roll fazon svedeni. Hvala vam, hvala vam. to je okej da se kaže. Da, ja pojma nemam ni da sviram, ni da pevam, ali obožavam. A odrastao sam na roku. Dobro, a obožavate i da se oblačite kako treba? Pa, hvala vam. Ne, mislim, pogotovo od vas. Dobro. Trudim se. A jeste čuli kako sam napravio uvod u ovaj naš razgovor? Jesam. Ne bi da plašim ljude, ne bi da ih nešto stresiramo, ne bi ništa od toga. Ne bi sad one koji su nešto možda uradili da ih stavljamo u poziciju šta sam uradali. Ne. Ajde da pričam kako treba o tom. Kako treba da razgovaram u ovom... Pa, pre svega da kažemo da su svi podaci i brojke iz tog saopštenja tačni, ali da su malo izmešani, odnosno da su pobrkani, loše protumačeni. Ajte mi onda, znači gore su predstavljeni nego što jesu? Ne gore, nego netačno, jednostavno rečeno. Taj neslavni rekord od 3000, mi se trudimo već 3-4 godine da premašimo, zato što to nije neslavni rekord, nego je to samo konstatacija da otkrivamo skoro sve zaražene osobe i testiramo ih i registrujemo ih i onda ih stavljamo na lečenje. Što jeste cilj UNAIDS-a i svih zemalja da ne bude neotkrivenih HIV pozitivnih osoba. Ajte da krenemo onda odatle. Ova brojka koja se kaže da smo imali neslavni rekord, Srbija prva u svetu po broju zaraženih, je tačna ili netačna? Netačna. Dobro. Kako je stvarno stanje kada je Srbija u pitanju? Jer imam utisak, znamo šta je AIDS bio 80-ih, znamo što je bio i 90-ih, znamo što je bio, pa čak i početkom 21. veka. Imam utisak da su nekako ljudi sada relativizovali tu bolest, sa idejom da možda postoji lek, sa idejom da s tim može da se živi do kraja, ali ne i sa idejom da su svesni da se to prenosi i da može da ugrozi trajno nečije zdravlje. Tako je. Pa, malo sam i ja korigovao svoja, da kažem, i osjećanja prema tome i svoje izjave, jer nas je pre 3-4 godine jako obradovalo da zaražena osoba koja je na redovnoj terapiji i koja nema virusa u krvi pod uticajem uspešne terapije ne može da prenese HIV. I mene je to onako jako obradovalo, to je ona maksima U jednako U, undetectable jednako untransmissible. Da vam kažem nešto, to što vi znate, mi ništa ne znamo. Sad sve ovo što ste mi rekli, ja nemam pojma. Ajde prvo da razlučimo. Kakvi sve nivoji, nažalost kada pričamo o ljudima, postoje kada je neko zaražen virusom? Postoji osoba koja ima virus u sebi, a nije bolesna, može da prenosi. Postoji osoba koja se kasnije taj virus razvija u bolest, a to je AIDS, i on takođe može da prenosi. I sada je ovo prvi put saznajem da postoji osoba koja je bolesna, ali terapijama može da se dovede u stanje da više ne prenosi virus. Super ste to ispričali. Ja sam dobar đak. Pa ne, samo ovo poslednje malo treba korigovati. Koja je zaražena, a ne bolesna, i pije terapiju, ne može da prenese. Znači, ali tu treba sad, tu sam se ja malo retenirao i malo povukao, uz korišćenje svih ostalih mera zaštite, prezervativa, svih, ono, proveren seks i tako dalje, odsustvo promiskuiteta, zbog toga što virus, ono što ste prvo rekli, u krvi, u spermi, u vaginalnoj tečnosti, kod osoba koji ne uzimaju lekove, može biti prenešen seksualnim kontaktom putem krvi i tako dalje. Onaj čovek koji uzima terapiju nema virus u krvi jer se virus ne razmnožava pod dejstvom uspešne terapije. I na taj način on ne može da prenese jer undetectable znači da nema virusa u krvi. Ili da ne može se detektuje. Da ne može se detektuje sofisticiranim PCR tehnikama. I to je u stvari napredak, jer to nije bilo do pre 10-15 godina. Da li je AIDS još uvek
opasan, koliko je bio opasan i 80-ih i 90-ih iz početka. I da li smo ga mi samo bezrazložno nekako abstrakovali i relativizovali njegovu opasnost po naš organizam? Da, nismo je relativizovali, nego smo unapređenjem lečenja i praćenja tih zaraženih osoba u stvari doveli do situacije da za pojedinca zaraženog je asimptomatski, znači popravimo mu imunitet time što smo zaustavili virus u njemu i on nikad ne oboli. Ostavlja se prostor da nikad ti ljudi zaraženi ne mogu da obole. A zbog činjenice da teško prenose infekcije uz HIV lekove, da kažem, korisna je ta terapija i zbog toga što sprečava dalje širenje infekcije, odnosno stagnira epidemija i zaustavljamo je. Samo još jedna stvar, i zbog toga terapija ima i, odnosno lekovi, HIV, imaju i terapijski značaj, ali i preventivni značaj. Mm-hmm. Tu postoji sad dve strane medalje. To je ta stručna strana o kojoj pričate, preventiva i lečenje, a sa druge strane i lična odgovornost samog onoga koji se leči. Jer ste rekli da bez obzira na sve lekove, to ne može da se prenese uz kontraceptivna sredstva, uz smanjeni broj seksualnih. Ajmo za početak, za mlađe ljude, pošto to nije sa toliko u opticu. Ja stvarno mislim da za ove mlađe koji nekako žive na ovim novim serijima, apsolutno ne shvataju opasnost toga. Prvo da kažemo, kako se prenosi, da li može samo seksualnim putem, da li može poljupcem ili... Šta je u stvari činjenično stanje posle svih ovih godina? To neću da vam kažem. To pričam 30 i... Da vam kažem, imam 52 godine. Znam da se ponašam u skladu sa svim opasnostima koje su... Ali ovi mladi ljudi možda ne znaju. Ne, zezam se, šalim se. Definitivno, samo seksualnim kontaktom, nezaštićenim i putem krvi. Ne postoji treći način, jer prenošenje sa novorođene, sa porodice... To ćemo posle. Ajmo prvo. Znači, samo putem seksualnog odnosa. I putem krvi. I putem krvi, da. Intravenosno, to je za dobro. Znači, to može se desiti od nečistih ovih ili neodgovornih? Ne, nečistih, nego zajedno koriste. Ko koriste zajedno. Onda znamo na koje se... Ono što hoću da pitam samo, često se ova bolest ili zaražavanje ovom bolesti samo prenosi na određene grupe, određene seksualne grupe, to su homoseksualci. Koliko često u heteroseksualnim odnosima se takođe, kada se neodgovorno ponašamo prema sebi, ova bolest? I koliko je to, koliko procentualno to? Da, procentualno je u Srbiji negde manje od 8%. Znači, heteroseksualnim kontaktima, a teoretski, heteroseksualni kontakt, znači vaginalni seksualni odnos, je od jednog seksualnog rizika je 0,02%. Znači, jako teško... Sad to tako kad kažete 0,02, onda dajete privilegiju nekim da pomisle, pa, aj što neće meni. Nego, aj što i ako slučajno 0,02... Pa tek neće. A u stvari nije tako. Ali smo se dogovorili da ne plašimo ljude. Dobro, dobro, ali da im skrenemo pažnju. Postoje ljudi, postoje priče, a to su one naše iz 80-ih, i heteroseksualni i ove druge, koje govore nikada samo jednom, pa baš njemu. Da, u pravu ste, ali od ovih 0,02% kome se desi, njemu je to 100%. Tako da, kako da kažem... Prenosi se infekcija i heteroseksualnim putem na neki, kako da kažem, manje rizičan procenat, ali je definitivno prisutan i zbog toga, čak i imajući u vidu ovih posljednjih godina da HIV pozitivna osoba koja pije lekove ne može da prenese infekciju, moramo da koristimo prezervative, to vam je kao u COVID-u. Vakcina, maska, pranje ruku. Postoji sad ovi neki novi lekovi koji se inače kroz priče i kroz mitove i legende provlače, kao što je prep i tako dalje, za koji se pretpostavlja da kao korišćenjem time to nema šanse ili ne može da se desi, a u stvari nije tako. Pa nije, naravno. To je još jedna samo, kako da kažem, metoda da se spreči prenošenje infekcije,
ali i imamo ljude koji su koristili prepi i ipak dobili infekciju. Tako da mora jedno 4-5 metoda za zaštitu da se koriste, da bi opet smanjili rizik, a ne možemo reći potpuno ga eliminisali. Ajmo onako, idemo metodom eliminacije da dajemo preporuku. Da. Šta su, kako onda treba? Ili šta je uput? Jer kad vi nekom kažete treba prezervativ ili sredstva koje nas nekako lišavaju rizika da to nešto dobije, onda kaže, pa dobro, ne celog života. Kako u stvari ući u jednu vezu relaksiranu i to nekako praktikovati na način da budeš siguran da, da se neće zaraditi. Mislim, nikada ne može bude s tobom, ali da sebe lišimo nekog rizika. Pa pre svega safe sex, odnosno nepromiskuitet. Dobro. Drugo, iskrenost i kad kažete iskrenost, kad kažete iskrenost, neko će pomisliti pa dobro, čuo sam, voli me. To je iskreno bilo. Šta je iskrenost? Da. U kom smislu iskrenost? Pa u smislu posvećenosti svom, između ostalog i svom HIV statusu, jer ako uđete u vezu koja je bez nekog iskrenog razgovora, bez upoznavanja i bez, kako da kažem, biranja partnera, vi onda povećavate svoj rizik da dobijete HIV infekciju onoliko puta koliko... Znači, preporuke za mlade ljude, to hoću da izvučem, nekako da. Na naučenje. Mi smo sad ove trust staraca ovde, nas dvojica ovde na televiziji. Hvala. I sad, ja u svoje ime kažem. Znači, pre svega jedno poverenje, ali pre, na primjer, što se neko odluči da uđe bez kontracepcije u jednu vezu otvorenog seksa, treba da bude neki test, je li tako? Pa, da, sad ako je to malo zvanično za mlade ljude, ali... Mislim da treba, zato što... Ili barem kontrola prethodnih partnera. Pa da, ali to već... Ali ne može da bude pouzdano. To može da dovede do paranoje, ali definitivno test je najobjektivniji, iako se slože, opet nekim iskrenim razgovorom. Ja nekako smatram, možda sam profesionalno deformisan, ali svako od nas u životu treba da uradi u nekom trenutku test. Jasno. Dobro, koliko se ljudi u Srbiji testira? Pa to je ono što svi pokušavamo da povećamo, jer glavna premisa, da kažem, zaustavljanje epidemije, da se što više ljudi testira i što češće. Naročito oni koji imaju, malo pre ste natuknuli, da nema rizičnih populacija ili koje su rizične populacije, u stvari je rizično ponašanje, ne populacije. I to rizično ponašanje dovodi do toga da bi trebalo svako od njih da se češće testira. Jer mislim da je posljednjih godina to učestalije i nekako masovnije testiranje, jer na tome rade i treba da rade i udruženje pacijenata i razne nevladine organizacije i naravno institucije. Da vas pitam nešto, kada date krv za bilo koji checking, da li ta krv je obavezno testirana i na AIDS? Ne. Ne? A zašto? Pa... Tu sad dolazimo do neke... Pa ne, dolazimo od toga da treba i neko sa druge strane da se brine o tome. Zato što kad kažu u Danskoj je super, oni kažu pa da, ali mi dobijemo poziv i na to moramo da odgovorimo, da se iščekiramo i onda smo to... Jer bi onda ovime definitivno sve bilo jasno. Otići specijalno na test za ovo je uputno i treba da se desi. Ali postoje ljudi koji su na vi sa doktorima i koji dok im nešto nije loše, oni ne idu. A ovo ovde... Oni su najopasniji. To su late presenteri u oblasti HIV-a. Jel postoji inicijativa za to da kad god damo krv bude čekirana na HIV? To nije samo medicinsko pitanje, to je već malo i pravno, jel zaštita privatnosti. Vi čak i nemate pravo nekog da testirate pre nego što mu ne ponudite da se uradi test. Jel mislite da ljudi ne bi pristali kad daju krv već ovako da se testiraju na HIV? Apsolutno. Ne bi? Da postoje ljudi koji kaže ja neću da uradim HIV test. I vi mu ne možete ništa. Odnosno, možda i ne treba. Vi treba da mu objasnite da bi trebalo to da uradi. Čak i kad je bolest, jednostavno ima još ljudi, to je 80-ih, 90-ih godina kad se ja počeo da radi, bilo mnogo više. Sad imamo nekih 5% ljudi kojima kad ponudim test, iz prve kažu ja neću. Jer neće da se suoči sa činjenicom da, što je potpuno pogrešno,
Mislim, saznavanje svog HIV statusa u eri kada može mnogo da se uradi, ne da se potpuno izbaci virus, ali da se zaustavi, da on bude zdrav i funkcionalan, isto kao i pre saznanja, je greota. Znači, svi oni koji izbjegavaju da se testiraju, u stvari greše i prema sebi, a kamoli prema populaciji. Znači, da, mi smo imali problem i sa ljudima obolelima od korone na početku. Kolika je stigmatizacija ljudi koji su oboleli od HIV-a u današnje vreme? Zato što prošlo je 30 godina. Da, da. 30 godina je prošlo i kažete sada već da ti ljudi žive, da ne može da se prenese ovako, da mi sve to već znamo, da. A opet, ja sam siguran da jedno 90% ljudi, kada bi saznalo za bilo koga, ne bi na prvu im bilo sve jedno. Eto, to najblaži način, a trebalo bi da... Potpuno ste u pravu. Stigma i dalje stoji kao trn u oku svih nas koji imamo veze sa HIV infekcijom i borimo se da to potpuno iskorenimo, jer je to stvarno bila dečija bolest među lekarima i među opštoj populaciji, ljudima iz okoline osoba koje žive sa HIV infekcijom, ali ona još traje i u svetu, a kamoli kod nas. Znači, loši smo u tome, jednostavno rečeno. I to moramo da iskorenimo, jer je praktično HIV postao komforna bolest. Pitanje je da li je i bolest, jer sve ovo što smo pričali, PrEP, PEP, HIV terapija, dovodi do toga da oni i ne ubole. Otežano prenose. Ajmo iz početka da razjasnimo gledaocima. Kad kažemo da neko je zaražen, a onda kažemo da je neko i bolestan. Koja je razlika između toga ako si zaražen, a onda i ako to pređe u tu fazu bolesti? Da. U oba slučaja možeš da prenosiš. Ali šta to znači za osobu koja je prvo zaražena, a onda posle, pa da kažemo, eto, ne stigne da to leči na tretiran način koji treba i pređe na nivo zaražene osobe? Otprilike 10 godina od momenta zaražavanja oni žive asimptomatski potpuno bez ikakvih tegoba. Znači 10 godina može čovjek da bude, ako se ne testira, da bude i da prenosi, a da ne zna, a da u stvari tek posle 10 godina se to... Kreće bolest. Ja sam to čuo i pre, ali evo sad kad ponovo čujem posle nekog vremena, opet me to iznenadi. Takva je infekcija. Jednostavno ne izaziva bolest dok potpuno ne uništi imunitet, odnosno te ćelije u kojima se razmnožava HIV, i kada ih uništi, onda kreću razne manifestacije bolesti i to se zove SIDA. Šta su razne manifestacije bolesti? To je tako obimno da ćete me iskritikovati posle emisije da sam udavio. Neću. Ali kada padne imunitet, onda se javljaju manifestacije i ispoljavaju se. Znači, unutrašnje infekcije koje svi mi nosimo u sebi, ali su pod kontrolom tih imunoloških ćelija koje HIV uništava. Što bi se reklo, organizam prestaje da ima mogućnost da se brani sam od svega onoga što može da mu se desi. Ali ne od spoljnih infekcija, što bi bilo bolje zato što može da se zaštiti maskom ili ne znam čime, nego od infekcija koje nosimo mi u organizmu od detinjstva pa na ovamo. To su oportunističke infekcije, čekaju priliku da se rasplamsaju. Kada padne broj CD4 limfocita, odnosno imunitet koji HIV uništi, onda počne, ne znam, upala mozga tom nekom toksoplazmozom ili kriptokokom, gljivicama, ili upala pluća, upala creva. Rak kože i tako dalje. Rak kože. Sve ono što gledamo po... Hoću da vas pitam, rekli ste malo pre da u procesu kada je osoba samo zaražena, a nije i bolesna od HIV-a, postoje adekvatni lekovi kojim se zaraza tretira, pa ne mora da pređu neke jače i opasnije stadije. Da li postoje lekovi za taj stadijum kada osoba oboli? Postoji. Znači, od svih tih upala mozga, znači svih tih unutrašnjih infekcija koja se ispolje, prvo se daju lekovi koje smire te infekcije i te upale pluća i oporavi se organizam, a onda se opet daju HIV lekovi da se zaustavi virus, da ne dovodi do daljeg uništenja tih imunoloških ćelija, onda se imunitet rekonstituiše, oporavi i opet je ta osoba zdrava. Koliko su efikasni i koliko dugotrajno na ovakav način može da se tretira bolesna osoba i da živi nekim svakodnevnim životom? Jasno.
opet sa saznanjem i sa idejom da ne sme da, da bi trebalo da ima obavezu da misli na drugi ljudi ne prenosi. Sve vreme ste potpuno u pravu. Znači, užasno, dve odgovornosti. Prvo, da ta osoba pije HIV lekove redovno i precizno i pravilno. I drugo, da koristi ostale mere zaštite. Te dve odgovornosti su obavezne. A sami HIV lekovi su veoma uspešni. To je, kako da kažem, smatra se da može sa HIV lekovima da se živi 50 godina kvalitetnim životom. Dobro, nećemo da hvalimo kvalitetan, moramo da, kvalitetan život je uvek da, neko koji je u toj situaciji može da živi svakodnevnim životom, ali pre svega da brinemo na ono, da ne dovedemo sebe. Hoću da pitam samo, obzirom da ne znam koji je broj i nećemo da licitiramo sa time, apsolutno nam sada nije bitno. Oni koji su, nije bitno za ovu priču, inače svaki čovjek je bitan. Hoću da kažem, koliko su lekovi jeftini, koliko su dostupni, koliko može svako od ljudi koji je čak i možda nedobroj imovinskoj situaciji da sebi priušti da svoj život i bolest tretira na jednu... Da. Država to pokriva. Znači, oni su besplatni. Fond Republički za zdravstvo obezbeđuje da, ali tako je svuda u svetu, ne samo u Srbiji. Dobro, znamo, ali znamo da u jednom trenutku kada je to bilo novo, ti lekovi su bili preskupi. Kako ne? To je negde oko 1000 maraka tada, 90. godina, sada 1000 evra, mesečno za svaku osobu koja živi sa HIV infekcijom. I oni su i dalje skupi. I svi ovi novi lekovi su i dalje skupi. Sada, u današnje vreme, ali na račun države. Na račun države, tako je. I ono što je, kako da kažem, bilo dobro do pre 3-4 godine, država je uvozila i stavljala na pozitivnu listu sve najnovije lekovi. Mi smo u jednom trenutku bili baraba sa svetom. Čak i u ovoj situaciji kao sredina kad se ne prepoznajemo kao baš neko ko može da... 90% smo bili kao Amerika. Poslednje dve godine ima novih lekova koje čekamo da stignu na pozitivnu listu i radi se na tome i fond isto ulaže napore i mi ih očekujemo za par meseci, tako da ćemo opet biti isti kao Zapadna Evropa i Amerika i stvarno time u stvari isprečavamo i zaustavljamo epidemiju. Samo nam je potrebno rano testiranje, znači masovno testiranje i rano započinjenje lečenje tih otkrivanja. Evo, upravo je to bio sad nekako drugo poentiranje, prvo je bilo na preventivu, a drugo poentiranje je da u situaciji kada bolest može da se leči, da se drži pod kontrolom i kada to nekako može da bude kao i bilo koja druga bolest, treba ljudi slobodno i bez bilo kakve primisli da se testiraju. Jer će tako i brže otkriti bolest i brže nekako zaštititi i sebe i druge. E sad, ono što nam je jako bitno, i što pitaju sad i piše se po novinama. Sad, kada kažemo život može da se nastavi, kada kažemo da može čak da postoji par koji je zaražen, tako, kada pričamo o planiranju života i planiranju porodice, ono što je najbitnije, o čemu se najviše priča, da li zaražene osobe mogu da prenesu na plod i kako, koju to neku pretpostavku ima dalje. Ali prvo da vidimo da li može. Da, može da se prenese na plod. Svaka trudnica može na svaki plod. Da, znači, i to u 40%. Ide... Kako? Znači, u 40%. Znači ne 100%. Od pet trudnica, dve će od roditi... Od čega zavisi? Opet od terapije. Znači sa terapijom, ovo od čega ajde, zavisi... Ajde ovo da pocrtamo. Da. Znači, hoćete da kažete da osoba koja se testira i nas idu zbog bilo kakve prevencije, ako otkrije da je HIV pozitivna, sa terapijom u trudnoći neće preneti virus na plod. To je jako bitna informacija. Tako je. Zato što mi imamo unazad 10-15 godina, naročito na početku te studije, nijednu bebu od HIV pozitivne trudnice nismo dobili pozitivno. Tako da, uz HIV terapiju, kontrolu ginekologa i nas, infektologa, se taj rizik od 40% smanjuje na 0% u Srbiji do negde 3-4 zavisi od drugih zemalja, tako da je minimalan praktično. I to i jeste opet jedna korist HIV terapije, što tu vertikalnu transmisiju od HIV pozitivne majke na novorođenče stvarno smanjuje
opet u medicini nema ništa 100%, ali pod... Ima jedna ta premisa kod trudnica i kod uopšte, kada se priča o detetu, uglavnom i trudnice, neću da unosim ovo, neću da unosim ovo, neću da unosim ovo, neću ni ovo i to može da šteti bebi. Da li uopšte ili ima kakvih posledica ili ima opasnosti ili možemo da posavetujemo da... Nijedan lek u toku trudnoće nije u onoj A kategoriji potpuno bezbedan za trudnoću. A što se HIV lekova tiče, svi su u B kategoriji, znači jako retko imaju bilo kakvu posledicu na plod i nisu teratogeni, jednostavno. Ajde da uporedimo samo da bi bilo jasnije gledaocima. Koji su lekovi u B kategoriji koje sve koristimo, a eto, i ni oni? Da, aspirin. To je sad već jasno. Sad je već jasno. Znači, ono, svaka kuća ima aspirin, tako da ako je aspirin u B kategoriji, onda i ovaj lek je taj koji... Ono što hoću da kažem često... Je ravnopravan. Ravnopravan. Često, ja mislim da imamo savršen razgovor nekako koji dolazi do naših gledalaca. Hvala. To je jako bitno. Da, hoću da pitam samo, često puta se zanosimo da u stvari kada je imunitet u pitanju, mogu neki nadri lekari da nas reše problematike, možemo na neki čudan način da dođemo do rešenja situacije, da kažemo da li je to moguće ili ne. Nažalost nije. Nažalost, kako da kažem, 90. godine, kad sam ja počeo da radim, mene je dočekao Todor Jovanović. To je 3-4 godine, pa sve negde od sredine pominjao se, da vas ne gnjavim. Ne gnjavite. Taj njegov preparat je bio bez ikakve štete i obzirom na njegov marketing i sve, skoro svi naše pacijenti su ga uzimali. Ali ono što je bilo štetno, što je Todor Jovanović... Stvara utisak? Pa, stvara utisak izbacivanja virusa, a pri tome je pravio pritisak da se ne uzimaju tada adekvatni lekovi. To je najveća šteta. To je najveća šteta, tako je. I to sada, ja se nekako nadam, ne viđam i nadam se da je to malo odagnato i da jednostavno uticaj nadri lekara na ovu oblast HIV terapije je jako mali. I što je dobro i ja mislim da to više neće biti problem. Sad mi je proletalo jedno pitanje koje sad trebalo da usledi. Evo sad ću da se setim u ovom trenutku. Počeo sam da razmišljam o sledećim gostima, pričamo o 40-godišnici od smrti Josipa Broza Tita. Ja sam se već prebacio. Sam išao na ekskurziju kad je umro. Ja moram da kažem jutros kad sam, pa ću se setiti ovog pitanja, jutros kad sam pregledao te neke filmove iz te neke 81. godine je bila, pa i ta utakmica Hajduk Zvezda i to kad se desilo. Ne znam kakvi ste vi, ne znam kakvi ste vi, ja sam rak, meni i jutros tako nekako bilo. Ja sećam, koji juče da je bilo, prekinuo sam u bioskopu 20. oktobar, su nas izbacili, kad sam prolazio Terazijama, muk, ništa. I onda kad smo došli u školu, nema ekskurzije. Tako da sam imao bivalentno. Neka, dobro, to zbog ekskurzije. Ali dobro, da pitam, mi kao da je mit ili legenda, sećamo se te jedne osobe koje je izlečena od SIDA, koja kasnije se tvrdilo da u krvi nema bolest. Jer postoji mogućnost da se izleči skroz, da nemamo u krvi. Sada već postoji. Postoji. Mi pričamo o košarkašovom, kako se zvao? Ne, Magic Johnson. Magic Johnson. On nije iz krvi, on je u stvari ono što smo na početku razgovora imali. HIV terapijom, HIV lekovima. To ste rekli, ja sam zaboravio. Da, je ostranjen virus iz krvi i taj virus je na skrivenim mestima, u tkivima, u nekim ćelijama. Znači, nije da ga nema. Nije da ga nema. Magic Johnson je samo zaustavio virus kao i mnogi sad HIV pacijenti koji piju lekove. Njegov lekar je bio David Ho i on je proglašen lekarom godine, par godina posle toga. On je rodonačelnik ove sada savremene HIV terapije. Ali ima osoba, dve koje su ostale bez virusa, transplantacijom kosne srži. To je berlinski pacijent koji je imao leukemiju, hroničnu mijeloidnu leukemiju i u lečeći tu bolest je dobio transplantat kosne srži koja nije imala receptore za HIV. I onda je njegov HIV jednostavno bez ćelije domaćina
napusti organizam. Sad ste otvorili još jednu kartu, ali moram da pitam, kad kažete nije imala receptore za HIV, da li postoje osobe koje su otporne? Ima, ali to je jako redko. To su, zato ta transplantacija berlinskog pacijenta koji je ostao bez virusa i nije zaživjela kao rutinska terapijska procedura. Jako je redko da ćelije bele krvne loze nema, dva receptora su potrebna za HIV, pa ovaj drugi nekim genetskim slučajnim promjenama jednostavno neke osobe nemaju taj receptor. To je CCR5 molekula. Ovaj pokret je bio, ma šta ti pričam, neće shvatiti. Nije, nego neću da uzgajati. Ne gnjavite nas, ovo sve je jako bitno. A neki imaju izmenjen, pa postoji 5% zaraženih osoba koje, rekli smo, 10 godina progrediraju do bolesti, a ovi koji imaju izmenjenu koreceptorsku molekulu na belim krvnim zrncima, na tim limfocitima, za 15-20 godina ne progrediraju do bolesti, zato što virus ne može da prepozna svoje recepte. Da, dobro. Ajde samo da kažemo i da se vratimo na početak. Još jednom, je li ova korona doprinjela da kada se završila, pa mi svi izašli iz kuća, pa krenuli po klubovima, pa krenuli bez zaštite, pa krenuli u provod, pa provod za sve? Nije, pa znači što, pa mislim, to je jednostavno potpuno i razumljivo, a i očekivano, a i poželjno da malo danemo dušom. A korona je uticala na to da mi imamo smanjenje otkrivenih zaraženih osoba, što nije dobro. Znate kako, mi smo novo otkrivali, gleda se na godišnjem nivou. Dobro. Jer vi uvek kad imate neku informaciju pred sobom, vi kao vrsan profesionalac gledate izvor. Hvala. Pa, ne, ali gledate izvor, sigurno. Jasno. I sad vi, izvor jedini koji treba da procenjuje kako ide epidemija u Srbiji je Republički zavod za zdravstvenu zaštitu Batut. I oni svake godine daju izveštaj. Mi nemamo još taj izveštaj, kraj maja će izaći. Ovaj izvor je malo senzacionalistički. Možda imamo dobre namere. Samo da vam kažem nešto. Čak i da je takav, on nas je naveo da danas ovako pričamo o ovome što treba da se desi. Što je sreće. I zato ne treba potpuno to shvatiti kao senzacionalizam, ali ga treba gledati na to zato što senzacionalistički plaši narod i tu je opipljiva jednostavno granica jako labava. Taj godišnji izveštaj je u stvari prava informacija koliko imamo novo otkrivenih. Jer mi smo od 2010. do 2019. imali između 150 i 200 novo otkrivenih. Kad bi imali sada 1000 novo otkrivenih, to bi bio porast. Ali na koliko testiranih. I to je jako važno. Zato što ovaj broj od 210, koliko je bilo 2019. je u stvari radostan broj. To ne znači porast epidemije, nego znači da se više ljudi testiralo. Tako je, poboljšanje svesti i testiranje. Što je cilj? Za kraj ovog razgovora, ajmo samo da rekapituliramo gradivo ovo, jer ja sam bio dobar učenik, slažete se. A pretpostavljam da su i naši gledaoci. Znači, prva stvar je preventiva. Prevencija, tako je. Prevencija. Ali različitim metodama. Dobro. Od prezervativa, od HIV lekova za zaražene. To je za one koje su zaražene. Za nezaražene. HIV lekovi i PrEP. Da, da. Idemo prvo za ove nezaražene. To je preventiva, to je jedno poverenje, jedan uvod u jednu normalnu vezu, a to je i testiranje i tako dalje. Zašto testiranje? Preporuka sada, zato što to više nije bolest koja se ne leči, postoje lekovi, to na račun države, možete bolest i zarazu držite pod kontrolom, a kasnije i bolest da prevenirate jednu višu. I sada onaj deo koji je posebno bitan, zašto kažemo da mogu da žive do normalnim životima, pa čak i ako planiraju porodice, da i trudnice, ako su zaražene, ako se testiraju, piju lekove, neće preneti na svoje... Tako je, novorođeče. Da. Je li trojka bar? Pa ne, ovo je 5-. 5-. I mislim da smo sve rekli. Ja i stvarno hvala vam na pitanjima, zato što su pitanja jako realna i jako praktična i u životu, a s druge strane su i prilično naučne. Pa pazite, mi smo pričali i o prevenciji, i o terapiji, i o receptorima i praktično sve pokrili u jednom kratkom razgovoru i stvarno hvala vam na to. I ono za kraj razgovora što treba da bude, a i vidjeli ste odade, da, svaka bolest je teška, ali SIDA više nije bauk,
jeste u smislu da ne treba doći u poziciju da se zarazite, ali treba se testirati, leči se, može život da se nastavi najnormalnijim putem, da štitite i sebi i svoju okolinu, a i svoje pokolenje. To je, mislim, ideja. Tako je. Hvala vam puno. Hvala Idemo vam. Idemo dalje sa našim gostima koji su već tu. Ja sam već nagovestio. Pričat ćemo o jednoj bivšoj zemlji. Mogu da ostavim da gledam. Može. Hvala. Može i da se učestvuje. Hvala puno.